dan i dobrodošli na još jedno predavanje kanala Knjiga na poklon. Danas govorimo o 28. poglavlju Suočavanje sa izveštajem o svom životu, o nebeskom sudu koji je započeo pre jedno 100 i nešto godina. Pre nego što pređemo na samo predavanje, da podsjetimo da kogod se javi na Facebook stranicu Knjiga na poklon ili preko web sajta www.knjiganapoklon.org može dobiti besplatan primjerak ove knjige Velika borba i još nekih knjiga koje poklanjamo. Danas smo kod 28. poglavlja, izveštaj o nebeskom sudu. Šta možemo da kažemo na tu temu? Na tu temu možemo da kažemo dosta. Znači, Biblija je pomenula na nekoliko mesta sud Božji. Recimo, imamo čuveni stih iz Otkrovenja 14. poglavlja 7. koji kaže: bojte se Boga i podajte mu slavu, jer dođe čas suda njegova i poklonite se onome koje je stvorio nebo, zemlju, more i izvore vodene. Takođe, sud se pominje i u knjizi proroka Danila. Tako. Imamo recimo one stihove u 7. poglavlju, 9. i 10. stih, koji kažu: gledah dokle se postaviše prestoli i starac sede, na kom beše odelo belo kao sneg i kosa na glavi kao čista vuna, presto mu beše kao plamen ognjeni, točkovi mu kao oganj razgorio. Reka ognjena izlazaše i tecijaše ispred njega, tisuća tisuća služaše mu i 10.000 po 10.000 stajahu pred njim, sud sede i knjige se otvoriše. E sada, vidimo da se ovde pominju neke knjige, ili tako? Šta možemo o tome da kažemo? Kakve knjige postoje? Da, pre nego što pređemo na taj detalj o knjigama koje su pominjene na tom sudu, Danilu je ovde u proročkom viđenju pokazana nebeska dvorana, mesto gde Bog prebiva, i pokazano mu je u obliku toga da je to sudnica na kojoj presedava Bog, koji ima i svoje svedoke. Ovde se kaže da hiljade služahu mu i 10.000 po 10.000 stajahu pred njim. Sud sede i knjige se otvoriše. Tako da je Danilo imao priliku da uđe u tu nebesku dvoranu i da posmatra to nebesko suđenje koje se dešava na nebu, za koje verovatno mnogi danas nisu ni svesni da se na nebu obavlja. Da, zanimljivo je to da Bog je pravda, je li tako? I Bog, kada sudi, sudi po pravdi. E sad, to znači da postoje anđeli, opisani su u Bibliji, koji beleže svaki detalj iz našeg života. Bio on dobar, bio on loši, ti izveštaji idu pred Boga. Ta knjiga, pomenuli smo, znači zove se Knjiga svedočanstva, i postoji jedna druga knjiga koja se zove Knjiga života. Da. E sada, da kažemo još nešto, recimo u Danilu u 9. poglavlju, u Danilu u 7. poglavlju, takođe u 13. i 14. stihu, mi vidimo da, evo, počitaću ga, vide, utvorama noćnim, i gle, kao sin čoveči, iđeše s oblacima nebeskim i dođe do starca i stade pred njim. I dade mu se vlast i slava i carstvo da mu služe svi narodi i plemena i jezici. Vlast je njegova vlast večna koja neće proći i carstvo se njegovo neće rasuti. Sin čoveči u Bibliji se pominje, to je Isus Hrist. Znači, Isus Hrist dolazi do oca, ovde vidimo u Danilu, i dobija carstvo i da je njegova vlast večna koja nikada neće proći. Tako da, što se toga tiče, možemo slobodno da kažemo sada da na kraju vremena znamo ko će da pobedi. Tako da, slava Bogu na tome. E sada, što se tiče suda. Mogu jednu stvar vezano za sud. Bogu je stalo da pred celim svemirom odbrani svoj karakter. U kom smislu? On želi da se sva stvorena bića uvere da sve što radi, radi pravedno i iz ljubavi.
Znači, ništa ne radi skriveno i ništa ne radi na silu kao neki tiranin, što je bila osnovna optužba Sotonina da je Bog tiranin, da on nije pravedan, da ne radi iz ljubavi. I Bog je zainteresovan da pred celim svemirom, znači ovaj sud ne posmatraju samo anđeli, posmatraju i svetovi koji su još stvoreni kao što je ova naša planeta, i Bog je zainteresovan da svi budu uvereni da kada bude uništio greh i grešnike, to će biti ispravno i pravedno. Znači, sve što se dešava ovde na zemlji zapisuje se verno gore na nebo. Anđeli sve popisuju, postoji knjiga života i knjiga za spomen, takođe postoji i brisanje proces, to ćemo kasnije o tome pričati, i Bogu je stalo da se ceo svemir uveri u njegovu dobrotu. I zato i ova, zato i ovo viđenje o sudu i u toj dvorani gde se to suđenje obavlja, zato što je Bog, Bog pravde. Tako je, to suđenje je u stvari javno, Bog ne krije ništa. U knjizi proroka Amosa u 3. poglavlju, 7. stih kaže: jer Gospod, Gospod ne čini ništa da pred toga ne objavi preko slugu svojih proroka. Tako je i ovde objavio kako će suđenje biti, i to suđenje vidimo da je transparentno. Da. Šta više, u jednom delu tog suđenja sudi se i samom Bogu, da, ali to ćemo obraditi kasnije. Da, to je taj pojam teodikeje, da Bog želi da opravda svoj karakter pred celim svemirom. Ono što je zanimljivo je da Bog je sudija, imamo svedoke, a onda imamo, Danilo vidi novu ličnost, novu osobu, a to je da kao sin čoveči dolazi na oblacima pred starca, u viziji je tako Bog predstavljen kao neko ko je veoma mudar zbog godina. I zanimljivo je da Isus Hristos nakon svoje žrtve koju je prineo ovde na zemlji, kada je dao svoj život za grehe celog čovečanstva, on je dobio vlast od Boga Oca da može da nas zastupa na nebu i da nas brani od Sotoninih optužbi. Tako da imamo i advokata, imamo i odbranu, a imamo i tužioca koji nas tuži pred Bogom i iznosi sve naše mane i grehe, želeći da nas osudi i da prikaže da mi nemamo prava da budemo u Božjem carstvu. Da. I naravno, kada se pominje suđenje, je li tako? Suđenje biva po nekom zakonu. Koji zakon se pominje? Pominje se zakon 10 zapovesti. To je univerzalan zakon. Prve 4 zapovesti odnose se na, definišu odnos između Boga i čoveka, a ostale zapovesti definišu odnose između ljudi. E sada, šta je interesantno? Interesantno je da Bog je rekao u Bibliji na više mesta da je plata za greh smrt. Ljudi su napravili podelu na smrtne grehe i oni koji to nisu, međutim, Bog je definitivno rekao da je plata za greh smrt. Šta to znači? To znači da je svako od nas sagrešio. Mi imamo taj problem, a pošto je Boži zakon pravedan i nepromenjiv, to znači da apsolutno nemamo nikakvu šansu da očekujemo drugačiju presudu od onoga što se u Bibliji naziva drugom smrću. Međutim, kako se to rešilo i zašto je Hristu baš data vlast koja nikada neće proći i koja će biti večna? Zbog toga što kada mi ništa više nismo mogli da uradimo za svoje spasenje, onda je sam Bog, Hrist, zbog toga što nas voli, sišao među nas, proživeo pravedan život i dozvolio da bude pogubljen. A dozvolivši da bude pogubljen, ispunio je zakon i platio cenu. I na taj način je u stvari omogućio svakome od nas da, prihvatajući verom da je on umro za naše grehe, dobijamo život večni i spasenje. Zbog toga je on naš zastupnik. I on, kada nas Sotona optužuje na tom božanskom sudu za sve što smo učinili i za sve grehe na koje nas je on naveo, jer on, nažalost, ima uticaj na svakoga od nas, onda Hrist nas ne pravda, već pokazuje, znači, svoje rane koje su dokaz toga da je on dao život za nas i kako se mi u stvari spašavamo. Znači, prihvatajući verom da je Hrist taj koji je umro za naše grehe. Recimo, imamo, često citiram taj stih, ali zaista najbolje objašnjava, u prvoj poslanici Jovana Bogoslova, 1. poglavlje, 9. stih, kaže ovako: ako priznamo grehe svoje, kome? Znači, Bogu u ličnoj molitvi, jer Bog ne odbacuje srce skrušeno, veran je i pravedan da nam oprosti i očisti nas od svake nepravde. Tu imamo dva dela.
prvo znači priznamo i onda Bog nam oprosti, a onda ima drugi deo, jer kada mi priznamo, onda se dešava ono što se u Bibliji naziva blagodat. E onda se Duhom Svetim nastanjuje u nama i čini da hoćemo i činimo njegovu volju. Znači, kada hodaju ljudi sa Bogom, ne može da se ne primeti razlika. Jednostavno, prihvatimo Hrista i život nam se menja i to primećuju svi oko nas. E sada, zanimljivo je da je u Danilu u viziji prikazano da postoje knjige koje se otvaraju pred Bogom. Tako. To su zapisi svega onoga što se čini na zemlji. Svega dobrog ili lošeg zapisano je u tim knjigama. I sada imamo dve knjige na nebu. Jedna je knjiga života i jedna je knjiga za spomen. U knjizi života nalaze se zapisani svi oni koji su prihvatili Hristovu žrtvu, čiji su gresi pokriveni zaslugama Isusa Hrista. Ne da Bog, kako da kažem, žmuri na grehe koje smo mi učinili, ali, zahvaljujući zaslugama Isusa Hrista, nama se prašta i mi imamo prava na večni život i naše ime je zapisano u knjizi života. E sad, knjiga za spomen nosi zapise o svim dobrim delima koja su učinjena za Boga i ovde kaže svako savladano iskušenje, svako pobeđeno zlo, svaka izgovorena reč nežnog saučešća, u njoj je zabeleženo svako delo žrtve, svaka patnja i svaka žalost Hrista radi. Psalmista kaže u psalmu 56, u tebe je izbrano moje potucanje, suze se moje čuvaju u sudu kod tebe, one su u knjizi tvoje. Da, evo što se tiče recimo one knjige života. Pominje se u Bibliji na nekoliko mesta. Recimo, u knjizi proroka Danila, u 12. poglavlju, prvi stih, kaže se na kraju, znači, ajde ili ceo stiha, u to će se vreme podignuti Mihajlo veliki knez koji brani tvoj narod, znači opet Hrist se pominje kao onaj koji brani, i bit će žalosno vreme kako ga nije bilo od kako je naroda do tada. I u to će se vreme izbavljati tvoj narod, svaki koji se nađe zapisan u knjizi. Znači, mi smo zapisani u knjizi, međutim, ukoliko odstupimo od Boga, budemo izbrisani iz knjige života i onda nama nema spasenja. A pominje se, recimo, evo, u Filipljanima, je li tako? Takođe, četvrto poglavlje, treći stih, poslanica Filipljanima. Pavle govori o svojim vernim saradnicima čija su imena zapisana u knjizi života. Tako je. Da. Da, da, da. To je, imamo recimo, pominje se u Luki 10. poglavlju 20. stih, da. Tako? Nego se radujte što su vaše imena napisana na nebesima, to Isus rekao svojim učenicima. Znači, kome su imena zapisana? Znači, onima koji su prihvatili Hrista za svog otkupitelja i oni preko kojih, znači, Hrist čini kroz blagodet. Ili kroz blagodat. Da. Sad, zanimljivo, kada sam čitao ovo poglavlje, a i Biblija govori o tome da će i sva zla dela biti zapisana, i to je meni zanimljivo da mi pred ljudima možda možemo da se pretvaramo i da glumimo, možemo čak i da sakrijemo neko zlo delo koje učinimo, da se to ne sazna uopšte ili godinama da se ne sazna, ali na nebeskom sudu se verno zapisuje sve što se radi ovde na zemlji, ili dobro ili loše. Znaš, interesantno je da evo ovde u tom poglavlju piše da kada bi ljudi mogli da vide, znači kada bi im se oči otvorile i da kada bi mogli da vide anđela koji verno zapisuje sve što se radi, mnoga zla dela ne bi bila učinjena, mnoge reči ne bi bile izgovorene. Nažalost, mi često nismo svesni toga i radimo ono što radimo, ali od ljudi možemo da sakrijemo, od Boga ne možemo da sakrijemo. Inače, recimo, ljudi pokušavaju u mnogim denominacijama da se opravdaju delima. Mi dobrim delima ne možemo ništa da učinimo, ništa da opravdamo. Zašto? Opet kažem, Boži zakon je jasan. Plata za greh je smrt. Navešću jedan, eto, primer kako to funkcioniše u zemaljskim sudovima. Ako neko počini zločin, zločin za koji predstoji smrtna kazna, i to se ne otkrije neko vreme, taj čovjek se umeđu vremenu obogati, postane dobrotvor, filantrop, humanitarac, pomogne mnogima, bude cenjen zbog tih svojih dobrih dela,
Međutim, šta se desi kada se otkrije da je on počinio zločin čija kazna je, tako, za koju je predviđena smrtna kazna? Bude osuđen i bude pogubljen. Tako je i za nas. Znači, dobrim delima ne možemo da ispravimo ona dela. Jedini način da mi se opravdamo, što se kaže, je da prihvatimo Hristovu pravdu, Hristovu žrtvu kao žrtvu pomirenja i na taj način gresi naši apsolutno se brišu, ali samo oni koji su pokajani. Da. Kaže, svako ime biće spomenuto, svaki slučaj temeljno je ispitan. Imena će biti prihvatana ili odbacivana. Ako se uz neko ime bude našli gresi koji su knjigama izveštaja ostali zapisani kao neokajani i neoprošteni, ono će biti izbrisano iz knjige života, ali će izveštaj o njegovim dobrim delima biti izbrisan i iz Božje knjige za spomen. Gospod je rekao Mojsiju, ko mi je zgrešio, onoga ću izbrisati iz knjige svoje. I kako to ide na Božjem sudu? Imali smo primjer jednog Božjeg suda u Danilu petom poglavlju, kad je Valtazar u ono vreme car Vavilonski, šta uradio? Znači, toliko se uzoholio da je tražio sudove koji su uzeti prilikom osvajanja Jerusalima iz Božjeg hrama, da iz tih sudova pije vino sa svojim inočama, ženama, svim ostalim, naravno to se Bogu nije dopalo, onda se pojavila, jel tako, ruka koja je pisala po zidu, napisala je mene, mene, tekelu, farsin, što znači našao si se na merilima, izmeren si na merilima i našao si se lak. Tako da, uz Hristovo posredovanje, ako ga prihvatimo, zaista možemo da se nađemo na merilima, da se izmerimo na merilima i da se ne nađemo laki. Da. To je jedini način. E sad, taj sud se zove istražni sud, što znači da on predstoji nekom drugom događaju i da posle toga dolazi nešto veoma značajno. Tako je, Biblija govori o drugom Hristovom dolazku. Tako. Taj drugi Hristov dolazak je za neke radost, a za neke, nažalost, tuga i kaže se da će ljudi moliti Boga da baci, znači, kamenje na njih, da ih zatrpa, da bi se sakrili od pogleda njegovog. Ali šta je interesantno, znači, Bog kako radi? Imamo, znači, taj sud, inače, ajde da pomenemo nešto i o tom sudu. Taj sud je počeo otprilike oko 1844. godine. Kako to znamo? Znamo to po knjizi proroka Danila, jer u 8. poglavlju, u 13. i 14. stihu, govori se o proročanstvu o 2300 dana i noći, pa će se svetinja očistiti. E sada, tih 2300 dana i noći ništa nam ne bi značilo kada ne bi znali kada počinje. Međutim, u 9. poglavlju, u 24. stihu, je razjašnjeno kada će to početi, a to je od dana kada se izda dekret o izgradnji Jerusalima. Istoričari su saznali da se to desilo 457. godine kada je Artakserks izdao taj dekret. Ali šta je interesantno, takođe je u tom 9. poglavlju i objašnjeno da je od tog vremena odsečeno i proročanstvo o 70 sedmica ili o 490 godina, koje govori o tome koje govori o tome da je jevrejskom narodu dat period za koji oni imaju da se preispitaju. 70 je sedmica određeno tvome narodu da se očisti, da se pripremi, da se dovede pomazanik, onda se govori da će polovina sedmice on biti ubijen i kasnije šta sve prestoji jevrejskom narodu. Tako da je od tog perioda 2300 dana i noći, 2300 godina, odsečen period koji je odvojen jevrejskom narodu da se preispita i da se pripravi za prvi dolazak Isusa Hrista. Tako je, znači Bog ima vreme milosti. U ovom slučaju to je bilo vreme milosti za jevrejski narod. Evo, pročitat ćemo te stihove. Znači, 70 je nedelja, određeno ili može se reći odrezano tvome narodu i tvome gradu svetom da se svrši prestup i da nestane greh i da se očisti bezakonje i da se dovede večna pravda i da se zapečati utvara i proroštvo i da se pomaže svetina svetima. Kaže, zato zna i razume, od dana kada izađe reč da se Jerusalim opet sazida do pomazanika u Vajvode, bit će 7 nedelja i 62 nedelje
da se opet pograde ulice i zidovi u to teško vreme. A posle te 62 nedelje, pogubljen će biti pomazanik i ništa mu neće ostati, narod će Vojvodin doći i razoriti grad i svetinju i kraj će mu biti s potopom i određeno će pustošenje biti do svršetka rata. I kaže i utvrdit će zavet s mnogima za nedelju dana, a u polovini nedelje ukinuće žrtvu i prinos i krilima mrskim koja pustoše do svršetka određenoga izliće se na pustoš. Ovde se u stvari govori o Hristovoj službi. Znači, Hristova služba je počela od, računajući od 457. godine, je li tako? Posle 69 sedmica, to ispada, znači, 483 godine. I na polovini svoje službe Hrist je bio pogubljen. Ali, u stvari, to značilo ukidanje žrtve i svega ostaloga, znači, što je značilo, a ostalo je još polovina sedmice ili 3,5 godine i jevrijski narod je imao milost sve dok nisu kamenovali Stefana. A to se desilo 34. godine po Hristu. Da. I pošto je odrezano, znači, 490 godina od proročanstva koje traje 2300 godina, to znači da na tu cifru dodamo 1810 godina i dobijemo godinu 1844. kada je počeo ovaj sud. E sad, sudi se prvo onima koji su živeli i umrli, znači čiji su slučajevi završeni. Mrtvim onima koji spavaju u Tako je. Mrtvi po našim zemaljskim standardima, inače Biblija je jasna po pitanju da kada čovek po našim zemaljskim merilima umre, on u stvari spava i čeka vaskrisenje. Prvo za život večni ili drugo za suđenje i uništenje. Pričali smo o tome u prethodnim emisijama. Šta u stvari to znači? To znači da oni koji su živi, dokle god traje vreme milosti, a po proročanstvima iz Mateja 24. poglavlja, znači u Bibliji ne piše datum drugog Hristovog dolaska, ali su stavljeni znaci, to dosta znakova kako možemo da prepoznamo da se to vreme približilo. Vidimo da se to dešava u poslednje vreme, čak i ubrzano. Znači, dok traje vreme milosti, svako ima priliku da prihvati Hrista za svog spasitelja i otkupitelja i da na taj način dobije ono što je obećano 1. Jovanovoj 1.9, a to je da mu se oprosti, znači da Bog može da bude u tom slučaju kada priznamo grehe svoje, veran i pravedan, da nam oprosti i da nas očisti od svake nepravde. Od svake nepravde, da. Tako da je Bog zainteresovan da pre nego što Isus Hristos bude došao da uzme svoje, Bog je zainteresovan i taj nebeski sud se upravo time bavi, ko ima prava da uđe u nebesko carstvo. Znamo da nam se sudi na osnovu dela, da Bog verno beleži sve što radimo, naravno ne u našoj sili i ne naša pravednost, ali tačno će naša dela pokazati da li smo prihvatili Hristovu žrtvu ili nismo. Tako da pre nego što Isus Hristos bude došao, slučaj svakog čoveka bit će odlučen za spasenje ili za čekanje još 1000 godina do uništenja. Kao što je u zemaljskoj službi Bog pokazivao ceo plan spasenja kroz žrtve koje su se prenosile, kroz sveštenike koji su greh unosili svakodnevno u šator, u svetinju, a jednom godišnje na Jom Kipur, na dan očišćenja, na dan pomirenja, gresi su se iznosili iz svetinje i postavljali su se preko sveštenika, preko ruku sveštenika, postavljali su se na jarca za Azazela, koji je kasnije odvođen u pustinju. Tako će i na kraju ovog procesa gresi svih onih koji su se pokajali biti prebačeni na Sotonu i on će 1000 godina biti vezan ovde na zemlji, koja će biti uništena, koja će biti pusta, neće imati koga da vara, ali bit će primoran da ovde bude 1000 godina i da čeka uništenje koje će se desiti prilikom drugog vaskrsenja. Tako je. Govorili smo, je li tako, da imamo sudove, znači više sudova. Ovaj sud istražni je počeo 1844. godine, završava se krajem vremena milosti i posle toga dolazi Hrist da vaskrsne sve one
koji su živeli i umrli, ili tako, po našim standardima, ali koji su prihvatili Hrista za svog otkupitelja. Da. To važi za sve ljude koji su živeli kroz istoriju. Oni koji su živeli pre Hrista, njima se kao opravdanje verom prihvata verovanje u mesijansko proročanstvo koje je bilo izrečeno odmah nakon pada u greh, u prvoj Mojsijevoj trećem poglavlju u 15. stihu, znači pre prve smrti. Da. A oni koji su živeli za vreme Hrista i po Hristu, priznajući da je baš Hristaj. E, taj drugi dolazak, to je izvršni sud, znači posle ovog istražnog, i onda šta? Znači, vaskrsnuće svi oni za život večni. Pravilno. Vaskrsenje je naravno opisano i vaskrsenje je u telu, život večni je u telu, u tome smo obradili, to smo obradili u prethodnim temama. I šta se onda dešava? Znači, svi ti spašeni odlaze u nebeski Jerusalim. I bit će tamo na 1000 godina, a zemlja će biti pustoš. Da. Posle 1000 godina vraća se taj nebeski Jerusalim na zemlju. Međutim, za vreme tih 1000 godina, Bog onda dozvoljava svim spašenima da pregledaju sve zapise, jer mnogi će se pitati misleći da je neko dobar, zašto ga nema tu, o čemu se radi. Bog će dozvoliti, znači, da se pregledaju svi zapisi i da na kraju tog procesa svako kaže Bogu da je pravedan. I kada se završi taj istražni sud, znači dolazi Jerusalim, taj novi Jerusalim, znači spušta se na zemlju, onda Bog vaskrsava sve one koji nisu prihvatili njega kao otkupitelja i onda dolazi do tog suda i dolazi do uništenja. Pazite, što je čin milosti. Kada bi mi neko ponudio da biram između večnih muka u nekom paklu i toga da me nema, siguran sam da bih izabrao da me nema. Bog je rekao, plata za greh je smrt, znači nije plata za smrt večni život duše, besmrtne u nekom paklu. Da. Bog nije zainteresovan da kroz večnost muči one koji su ga odbacili. Oni koji su ga odbacili u jednom trenutku, i Biblija govori o tome, bit će uništeni u ognjenom jezeru i to će biti njihov kraj. I stvarno bi pakao bi bio kada bi Bog dozvolio da grešnici večno žive, jer oni tako nepromenjeni sa zlim karakterom i sa zlim navikama unosili bi stalno razdor i nezadovoljstvo u nebo i to bi bio pravi pakao. Ono što je za mene veoma bitno, učenje o paklu je mnoge ljude odvelo od Boga, zato što su zaključili na osnovu tog učenja da je Bog neko ko muči, ko maltretira, ko se naslađuje. Kroz celu večnost, koja nema kraja, on će mučiti one koji su ga odbacili. Biblijska nauka govori o tome da će on u jednom trenutku uništiti sve one koji su ga odbacili i to će biti kraj. I onda kroz večnost neće biti više ni žalosti, ni bolesti, ni suza, ni ničega što je loše. Biće samo radost, ljubav, mir, harmonija. U uslovima koje mi ne možemo ni da zamislimo, Biblija kaže što ne može da nam dođe na um, što ne možemo da pomislimo, to je ono što nas čeka u budućnosti. Što oko ne vide i uho ne čuje, što nam ne dođe na pamet, to je Gospod pripravio onima, da, koji ga ljube. E sad, evo, recimo, imamo u Otkrovenju u 20. poglavlju pomenutu tu drugu smrt u 6. stihu. Kaže, blažen je svet onaj koji ima del u prvom vaskrsenju, znači to su oni koji vaskrsavaju za život večni, nad njima druga smrt nema oblasti, nego će biti sveštenici Bogu Hristu i carovaće s njim 1000 godina. To je znači ono vreme koje će biti provedeno na nebu. A što se tiče te nauke o paklu, pazite, često se u religiji, u hrišćanstvu, na pogrešan način prikazuje Božji karakter i to je mnoge odvelo. Da. Božji karakter možete upoznati kroz ovu knjigu Bibliju. Kada čitate knjigu Bibliju i kada se zaista, kako se čita Biblija? Biblija se čita tako što pre nego što počne da se čita, jednostavno pomolimo se Bogu da nam da Duha Svetoga, da nam pomogne da shvatimo šta ona kaže. I kada se čita ova knjiga na taj način, čita se jedna priča. Ta priča je najlepša priča svih vremena. Ta priča je priča ljubavna. Ta priča je o ljubavi između Boga stvoritelja i ljudi stvorenja. I koja kaže da zbog toga što nas voli, sam Bog, Hrist, je sišao među nas, umro smrću, kakvu mi zaslužujemo zbog greha. Pazite, Hrist je umro najgorom smrću tog vremena.
Znači, to možete da nađete u evanđeljima, strašno je za opisati. Bio je bičevan, znači nekim bičevima sa kukama, kada se na taj način bičuje telo, znači te kuke se kače, odvaljuju delove kože. To su strašne stvari, muke su neverovatne. Znači, Bog je to prošao zbog toga što nas voli, umro smrću kako mi zaslužujemo, da bi mi mogli, prihvatajući tu njegovu žrtvu, da dobijemo život kakav on ima u sebi. I znate šta? Bog je umro za svakoga od nas. Bog ne zna grešnika koga ne voli. Bog ne zna ni jedan greh koji ne može da oprosti. Bog ne zna nikoga ko ne može da bude spašen. Ali neće biti spašen samo onaj koji to ne prihvati. I to je ono o čemu pričamo ovde. Znači, vrlo je jednostavno. Mi treba da se okrenemo Bogu, da se pokajemo, da tražimo od Boga oproštenje za one grehe koje smo počinili. I kada to uradimo i odvratimo se od toga, a odvratimo se uz njegovu pomoć, jel tako, zato što nam on da silu kada ga umolimo, onda je veran i pravedan da nam oprosti i očisti nas od svake nepravde. I onda dobijemo život večni. A znate što znači taj život večni? Taj život večni je opisan tako, znači, da će biti na obnovljenoj zemlji. Pre 2000 godina, kad je Hristo rekao, teško je bilo i zamisliti da zemlja mora biti obnovljena. Sad je očigledno, uskoro ćemo imati i klimatske izbjeglice. Rekao je da tamo niko neće umreti. Nema toga, smrti nema više. Znači, rekao je da će tamo ljudi poštovati 10 zapovesti. Šta znači 10 zapovesti? Znači, ajde da vidimo od šeste. Niko neće biti ubijen. Sedme, niko neće biti prevaren. Osma, deveta, niko neće biti slagan, niko neće biti pokraden. Deseta, znači, niko tamo neće poželeti tuđe. Živeće se u skladu sa prve četiri zapovesti koje definišu odnos između Boga i čoveka. I znate šta je Hrist rekao još? Da će se živeti u savršenom svetu. Sad, šta je savršen svet? Mene je to kopkalo, molio sam se šta mi je došlo tokom vremena. Već je rekao da neće biti patnje, bola, nepravde, suza, bolesti, da neće biti čak ni smrti. Sve to super zvuči, ali to još nije savršenstvo, jer savršenstvo je odsustvo bilo čega nesavršenog. Pošto nema ničega nesavršenog, znači bit će sve savršeno. Šta to znači? Da ni za koga ko ščita u večnost neće biti ni jednog jedinog tužnog, praznog, neispunjenog, dosadnog. Na bilo koji način nesavršenog trenutka. A čim neće biti dosadno, bit će zanimljivo. To znači da će Bog, znači spašenima kroz čitavu večnost, pružiti toliko zanimljivih, neverovatnih, znači, događaja i iskustava, znači, kakve samo on može da učini. I onaj pomen, recimo, pakla. Zamislite, kakav bi to bio raj za nas, ako znamo da postoje ljudi koji se muče kroz čitavu večnost, da su ti ljudi možda naši dragi prijatelji, možda roditelji, braća, sestre, ne bi to nikako moglo da bude raj. Znači, smrt mora da dođe na one koji su odbili da prihvate tu Božju milost i to je ono u stvari kako se ova priča završava. Da. I nema ništa što neće narušiti, znači, tu harmoniju, tu ljubav kroz čitavu večnost. Da, kao što je u zemaljskoj ceremonijalnoj službi ovaj narod u vreme Jom Kipura trebalo da muči duše svoje, trebali su da se preispituju. Kada prvosveštenik uđe u svetinju nad svetinjom, onaj koji se ne bi preispitivao, bivao bi odlučen od Božijeg naroda, što je simbolički predstavljalo da je izgubljen. Tako, u toj slici i mi danas, dok traje ovaj sud pomirenja, dok traje veliki dan pomirenja koji smo rekli kada je počeo, mi treba da se preispitujemo, da istražujemo svoj život, da razmišljamo o onome što radimo, u kom smeru idemo. Mi se ne spasavamo grupno. Jeste da Isus Hristos obezbedio žrtvu za greh, znači plaćena je cena, mi smo otkupljeni i to je ta uračana, ta pravednost koja nam se daje kada prihvatimo Hrista, ali takođe moramo da dobijemo i datu pravednost, to je Sveti Duh mora u nama da živi. Ako mi u ovo vreme dok traje istražni sud ne provodimo vreme u proučavanju, u molitvi,
Ako ne svedočimo o Božoj dobroti, o ljubavi o kojoj smo pričali ovde sada, mi time pokazujemo da nas Hristova žrtva ne interesuje, da nas plan spasenja ne interesuje i da nas maltene i večni život ne interesuje. Tako da je za naše večno dobro bitno da sada se posvećujemo Bogu, proučavanju Božje reči. Mi ne možemo svoju prirodu i svoj karakter sami da promenimo. Ali možemo da se molimo Bogu da On menja naš karakter, da Sveti Duh živi u nama i da nas ispunjava. Ono što je meni zanimljivo, mi se ispunjavamo ili Svetim Duhom ili drugim duhovima. Sada smo skoro imali jedan događaj koji je ovdje u Beogradu potresao ceo grad i ja mislim, snimit ćemo jednu emisiju posebno i o tome, ali ja mislim da će takvih događaja sve više i više biti zato što se ljudi ispunjavaju sotonskim duhom. Tako je, u Bibliji piše da će na kraju vremena Duh Sveti da se povuče za zemlje, znači sa svih koji su ga bacili, da. I preći će na one koji su ga prihvatili. Da. Nažalost, kada bude taj se Duh Sveti povukao, onaj drugi duh nametljivi, znači obuzet će ljude i dešavat će se svašta. Da. I interesantno je opet kako se mi spašavamo. Spašavamo se pravednošću. E sad, neko bi pomislio, aha, znači činim dobra dela, ja mogu da se spasim. Ali vidite, mi možemo kao ljudi bez Boga da činimo dobra dela iz nekih sasvim drugih pobuda. Recimo, možemo da pomažemo ljudima, da dajemo priloge, da bi neko video da to radimo, da bi se pričalo o tome, da bi stekli neki ugled. Ali Bog je taj koji gleda srca i bubrege, On gleda pobude. Kako kaže Biblija, znači neka vaša desnica ne zna šta radi levica. Znači da kada dajemo, dajemo tako da niko ne zna, da ne dajemo na slavu sebi, nego da proslavljamo Boga pomažući drugima. Znači, Bog, u stvari, nije Bog činjenja. Znači, ta pravednost nije činjenje. Pravednost je u stvari odnos sa Bogom. I kada imamo odnos sa Bogom, Božja ljubav u nama budi ljubav prema svima i onda mi budemo radnici u Božoj službi želeći da zaista svakome pričamo o Bogu, o tome šta je ponudio svima, jer zaista zbog toga što su to sve Božje stvorenja, želimo da svako bude spašen. Tako je. Kada delo istražnog suda ili predadvetnog suda bude završeno, sudbina svih na život ili smrt bit će odlučena. Vreme milosti će se završiti kratko vreme pre spasiteljevog dolaska na nebeskim oblacima. Gledajući u napred u to vreme, Hristus izjavljuje u otkrivenju: ko čini nepravdu, neka još čini nepravdu, i ko je pogan, neka se još pogani, i ko je pravedan, neka još čini pravdu, i ko je svet, neka se još sveti. Evo ću doći skoro i plata moja sa mnom da dam svakome po delima njegovim. Zanimljivo, kada je Noe ušao u barku, simbol predpotopnog sveta, kada je Noe ušao u barku i kada su se vrata zatvorila, stanovnici naše planete su nastavili da žive jedan normalan život. Nije se videla nikakva promena. Još 7 dana nije bilo nikakve promene. I radili su ono što su ljudi uobičajeno radili. Ženili su, davali, gradili, poslovali, trgovali, sve. Život je nastavio normalno da teče. Ali onda kada je počela kiša i kada su se otvorili ustavi nebeski, kada je voda krenula i od ozdoli i od ozgore, kada su počeli da se dave, onda su shvatili razliku zašto je bilo dobro poslušati Boga u onome što je rekao. Tako isto će biti i u naše vreme. Biblija govori da će ti posljednji dani biti kao u vreme Noevo. Poziva nas da se setimo vremena Noevo. Kada se bude završio istražni sud u nebeskoj dvorani, kada se bude završilo vreme milosti, kada bude sudbina svakog čoveka odlučena, to jest kada svaki čovek izabere da li želi u Božje carstvo ili ne, ovdje život na zemlji će dalje nastaviti da ide nekim svojim tokom. Neće se jasna razlika odmah videti, mada će sudbina svakog biti odlučena i vrlo brzo posle toga Isus Hristos dolazi da uzme svoje na nebo. Da, to je, ajde da kažemo, to vreme preispitivanja, znači i onih koji su jednostavno prihvatili to da budu iskušani, znači da se ispuni ono ko je svet, neka se i dalje sveti, a takođe da se ispuni ono ko je pogan, neka se i dalje pogani. Da. I Biblija nam kaže u Marku 13, kaže: stražite dakle da ne dođe iznenada i da vas ne nađe, a vi spavate. I znamo da u tim Matej 24, Marko 13, Luka 21, Isus nas na nekoliko mesta opominje: stražite, budite budni, sada nije vreme da se opustite, dokle traje borba ovde na zemlji, nema opuštanja. I ja mislim, kada gledam Boži narod,
neki put je previše opušten za situaciju u kojoj se nalazi. Mi treba da smo budni. Zašto? Zato što Sotona želi da dok traje vreme milosti zaposli ljude, da im umove zaposli nekim nebitnim stvarima, televizijom, mobilnim telefonom, nekim uživanjima, bilo čime, da se ne pripreme za ono što dolazi. I naš poziv danas je za sve one koji gledaju ovo, stražite i pripremajte se za skori Hristov dolazak. Uskoro će sudbina svakog čoveka biti odlučena za večnost, za večni život ili za večnu smrt. I evo, nemojte nama ništa da verujete. Verujte Bibliji. Biblija, šta znači ga stražite? Znači, stražite to... Stražarite. Stražarite ili gledajte da prepoznate znake koji su opisane u Bibliji. Znaci kraja su opisani u Evanđelju po Mateju 24. poglavlju, ja ih sada neću ponavljati, u Luki 21. poglavlju i u Marku 13. poglavlju. To je ona situacija kada je Hrist odgovarao učenicima na dva pitanja. Prvo pitanje je bilo kada će biti razorenje hrama i drugo kada će biti posledak. Oni su mu postavili ta pitanja zajedno misleći da će se to desiti istoga dana. I Hrist je odgovarajući učenicima na ta pitanja u stvari rekao za znake kraja. I mogu vam reći da kada budete to čitali u Bibliji, da ćete prepoznati ovo vreme u kome sada živimo, jer se ti znaci ispunjavaju u poslednje vreme baš ubrzano. I zaista je vreme kratko ostalo, evo ne bi sada pričali o tom vremenu, ali ja mislim da je to vreme od svega nekoliko godina, pre drugog Hristovog dolaska. Zato tražite Boga dok se još može naći. A kada pronađete Boga, kleknite, priznajte mu šta imate da mu priznate, tražite silu da vas promeni i Bog će to učiniti i dobit ćete život večni na onom mestu koje sam već upisao. Znači, na toj obnovljenoj zemlji, savršenoj zemlji, gde je jednostavno karakter svih ljudi ljubav. Mnogi kažu da kada primimo Boga u svoj život, kad se on Duhom Svetim nastane u nama, da će biti izgubljen naš identitet, ali ne. Ne radi to na takav način. Znate šta se onda dešava? Onda, u stvari, postajemo najbolja verzija sebe. Znači, gde sarađuju ljudsko i božansko. Da. I Sotona neki put to tako predstavlja i čujem da i ljudi tako neki put govore, uzeo ga Bog ili ne znam, razmišljamo o spasenju kako možemo za trenutak da ga izgubimo, kao da je Bog zainteresovan da nam oduzme večni život. A u suštini istina je sasvim drugačija. Bog je zainteresovan da nam da večni život. Dok živimo ovaj život ovde na zemlji, sve što radimo se verno beleži. I sve što radimo bit će kasnije pregledano i ispitano u, kako kažem, u svetlosti Hristove žrtve. Tako da niko neće biti izgubljen slučajno i niko neće ući u Božje carstvo slučajno. Mi ćemo nizom izbora izabrati svoju sudbinu u večnosti. Tako da je ovo sada trenutak da se vratimo Isusu Hristu, proučavanju Svetoga pisma, da se molimo i da se pripremamo za skori Hristov dolazak. Ako su vam se... Imaš još nešto kažeš? Pa imam da kažem još nešto, recimo, u Mojsijevim knjigama, ali tako, Bog se predstavio Mojsiju po imenu i rekao je, ja sam Gospod, Gospod, milostiv, žalostiv, spor na gnev, obilan ljubavlju i milosrđem. Znači, to je ono kakav je Bog. Ali Bog u nastavku svog imena kaže i koji nepravdan krivoga. E sad, opet kažem, svi smo mi krivi. Međutim, ko nije kriv? On nije kriv onaj ko je priznao Bogu svoju krivicu i ko je dobio oproštenje. Tako da Bog zaista želi da u odnosu sa njim prihvatimo ono što nam je dao, taj dar spasenja, i kada ga prihvatimo, znači naš slučaj je zaključen i onda Bogu hvala dobijemo večnost. Tako je. Ako vam se svidelo ovo razmišljanje, pratite naš kanal, podelite sa vašim prijateljima. Ako želite knjigu Velika borba ili ako želite Sveto pismo, možete se javiti na Facebook stranici Knjiga na poklon ili preko web sajta knjiganapoklon.org. Ako imate neka pitanja, možete nas kontaktirati preko e-maila koji će biti dole u opisu. Neka nam Bog stvarno pomogne i neka nas vodi da se pripremimo za ono što dolazi i za skori Hristov dolazak. To je to. Amen.